Oče, nisam više mogao da izdržim, pa sam došao da se ispovedim. Reci, sine, oslobodi se. Znate, oče, kako da vam kažem, ja sam za vreme Drugog svetskog rata u podrumu skrivao Jevreje. Eh, pa to je dobro delo. Jeste, oče, ali ja sam to njima i naplaćivao. Pa dobro, nije bilo lako u to vreme, trebalo im je dati da jedu, da piju. Znam, oče, znam, ali ima još nešto. Ja im još nisam rekao da je rat gotov.